U predstavanju danas direktor Color Press grupe Robert Čoban, koji je u stvari sam junak jednog teksta u današnjim novinama, a nismo to tako namerno planirali, ali se dobro desi uvek kada je studio bio pitanje. Dobro jutro. Dobro jutro. I naša Danijela Mladenović, dobro jutro. Dobro jutro, Sanja. Kojim novinama ti počinješ dan? A da nisu tvoje? Da, pa ne. Koji ima takve? Da, ja počinjem sa tri dnevne novine, da sad ne reklamiram koje su, jedne su lokalne, novosadske, to je, postojete i naša konferencija sad imala temu Think Global, Eat Local, a ja trudim se da razmišljam globalno, a da neke informacije ipak konzumiram lokalne, i sa dve novine na nacionalnom nivou, jedan tabloid, jedno malo ozbiljnije, u drugom se onako da dan uz doručak započnem s nekim presekom, onako laganim pre nego što se uvedemo. A stara ljubav? Sve to. I stara ljubav je naravno tu. Moram da kažem, staru ljubav prelistam prvo u Megdo. Staru ljubav je zbog toga što sam tu počeo da radim pre 24,5 godine. To mi je novina u kojoj sam prvi tekst objavio. Zvao se Niže cene štopova. Bio je ovih dimenzija i potpisan je bio sa RČ. Kada sam za sledeći tekst koji je već bio, već se potpisao pod punim imenom i prezimenom iz Beograda, jer ja sam iz Novog Sada iz opisa Šeslao, iz Beograda su nazvali, rekli su što se čovjek potpisuje sa pseudonimom, dok se potpiše normalno. Ali on se zaista zove Robert Čoban. Koliko god to čudno izgledalo. Tako da, novosti prilistam u McDonald'su dok čekam coffee to go. Imam za sve svoje momente. I posle nekoliko godina kreće Color Press. Tako je. I mnogo izdanja. Tako je. Jedno nije dnevno. Ne, nijedno nije dnevno. Mi smo od početka se trudili da se držimo vrlo usko na neki način. To je sad ispalo prilično široko, ali usko je u smislu periodike. Držimo, radimo isključivo magazine i internet portale veze za magazine. Malo čas smo razgovarali o televizijama i pored nekih kraćih izleta. Do sada nismo imali nikakvih ni iskustava, ni preteranih želja da se bavimo tim formatom. Smatramo da u ovom formatu magazinskom i u regionu u kojem delujemo, znači ne samo u Srbiji, nego u celoj bivšoj Jugoslaviji, imamo još dosta toga da pokrenemo, evo sad i neki novi magazin. Koliko sad imaš? I radimo, imamo 63 magazina, 10 internet portala i 11 konferencija raznih radimo, koje su vezane tematski uz brendove i uz magazine, znači tineđerske, o hrani, o ženama, o trudnoći, o Bravo Kaza Design Award je bio prošle nedelje. Male stvari koje čine život, to ti je koncept. Da, jednostavno stvari koje čine svakodnevni život nisu politika, nisu nešto što je što izaziva previše, da kažem, ni stresa, ni promena, trudimo se da radimo neke stvari koje su zaista životne. I izašao je i prvi broj Jamie-a kod nas. To je naravno pitanje koje svi postave kada im kažemo za Jamie magazin, i to smo naravno očekivali. Ima naravno puno kulinarskih magazina i mi imamo nekoliko, ali Jamie je zaista ogroman brand, naročito na ovim evropskim prostorima, i smatrali smo da je magazin poput njegovog nešto što će ljude zanimati u toj nekoj, da kažem, malo višoj klasi. Ovi većina ostalih magazina su jeftini. Očekujemo Jamie-ov dolazak u naredna dva meseca. Možemo onda da ga očekujemo od nas u studiju. Da ga bukiramo. Da ga rezervišemo. Mi ćemo, evo, zakružila si. Tako je. Ako li ne budeš doveo Jamie-a, mi ćemo ga... Jer ako je ono to ozbiljno, samo pjekarice u Beogradu i ništa više. On ima, naravno, mi smo dogovorili protekle tri meseca, tačno datum izloženja svega, Jamie ima godinu dana napred raspoređen kalendar svojih raznih dešavanja, odlazaka, dolazaka, ali ćemo se truditi da izvisujemo jedan termin za Beograd. Otečno, otečno. Dobro, osim što pravi novine, Robert je ponekad i junak novina, tako se pogodilo, ne da nismo planirali, nego nismo ni znali do pre dva sata, tekst koji se zove Tata, koji je napisala Zorica Marković u Novom nedeljniku, ima za ilustraciju Robertove priče, dve fotografije, ajde nam reci sad, šta je na jednoj, šta je na drugoj? Pa, Zorica, ja često razgovaram o različitim temama, i jednom je bila tema o tome šta deca čitaju, i mi se dopao neki moj odnos prema ćerkama, i sada kada je bila tema odnosa očeva prema deci, tog starog, te stare, da kažem, uzrečice otac kolac, jer su očevi iz naših, koji su bili rođeni 30-ih, 40-ih, pa i 50-ih godina,
godina bili da na neki način odgajani tako da je pokazuju nikakve emocije prema svojoj deci. Ja sam dao neku svoju priču, tu je ova crno-bela fotografija iz Venecije 1974. gde sam ja sa roditeljima i sestrom, a druga kolorna je 40 godina kasnije, takođe iz Venecije, gde sam ja sa ćerkama i suprugom Sandrom, i tu u tom tekstu pričam upravo o tom odnosu i o tom paradoksu da kada su deca u tom nekom periodu odrastanja, mi imamo 30 ili 40 godina, u svom najvećem usponu smo sa poslom, sa nekim društvenim životom i vrlo često ih zapostavimo. I onda nam se to osveti kad dođemo u 60. godinu, umjesto da uživamo u svojim 60. godinama i 70. Mnogi ljudi čupaju kose, ako im je ostalo kose, zbog toga što sa decom nisu stvari otišle u najbolje pravcu. Tako da mislim da treba ja se trudim bar da svaki slobodan trenutak, kada baš ne moram negde da odem, da ne odem, jer počinjem baš tek sa tom izrekom, jedino mesto gde ste nezamenljivi nije mesto ni menadžera, ni urednika, ni bilo koje mesto na poslu, to je mesto oca ili roditelja, majke u vašem slučaju. I mislim da je to velika istina. Sve ostalo može neki kolega da uskoči, može neko drugi da otiđe na prijem umesto vas, ali to kako će biti, šta će biti sa njima i da li će razgovarati s njima, to ne može ni guvernanta, ni baka, a vrlo često guramo upravo decu njima, bakama i istina, ti živiš to što ti sada pričaš. Ja se trudim da živim, ne, apsolutno, evo i baš u tekstu kaže i siguran sam da ne živim dovoljno. I toga sam svestan i na dnevnoj bazi planiram svoje vreme, kao što sam sad rekao kad prelistam novosti uz kafu u Meku, na dnevnoj bazi se trudim da rasporedim svoje vreme i da mi to bude prioritet, a da sve ostalo padu. Danas i neću recenzirati uopšte. Evo iskren odgovor na tvoje pitanje. Ja kad sam ustao, iako sam ustao rano da bi došao iz Novog Sada ovde, oni su već otišli u školu, večeras se prijem u Nemačkoj ambasadi povodom ujedinjenja, ja ću se vratiti, verovatno će oni spavati. Ceo dan će prosto u Beogradu. To je jedan drugi dan. Često se dešava tako, ali se ja trudim da se češće desi ono drugo da provedem vreme s njima. Hoćemo sad da prelistamo novine. Možemo da posetimo novine. Možemo da krenemo od prve ljubavi. Možete, možete. E sad ovako... Nastavna strana, da se nije promenio, što sam ja napisao za ITS. To zaista jeste dobro, pošto su novosti i pored sve konkurencije koja se dešavala u tom segmentu, jer novosti u to vreme kad sam ja počeo 90. su bile praktično jedini dnevni tabloji, na neki način. Tradicionalno prelomljen na ćirilici, ali dnevni tabloji. Sve ostalo su bile ozbiljne novine, politika, dnevna. Ozbiljno se nije menjao, ja se sećam kod mene se u kući. I to je nekako to, da. Umeđu vremenu one postavljaše, odnosno, stavljajući isto, umerenije nego da ljudi koji se prelaze. Odnosno, da. Ono što smo primetili dok smo prelistavali novine pre nego što smo ušli ovde, crna hronika, crno da crnje ne može biti. Ovo je zaista neverovatno, lakša saobraćena nesreća kod Vranja pretvorila se u veliku tragediju, metak u srce posle udesa. I situacija kada se, što se tiče Čumićevog sokačeta, devojka koja je pala na bastu. U istom danu, jest. Da, sličan slučaj čini se da se desio pre par meseci gde je čak policajac pucao neku ženu isto zbog nekog saobraćaja i zbog neke gužve. Jednostavno, očigledno su ljudi zbog čitave ove situacije, što se vremenske uslovi tako nameste, su kratki, živaca vrlo lako pucaju, da li potežu pištolj kao slučaj na druge ili dižu ruke na sebe kao slučaj ove nesrećne žene koja je pala u baštu kafića, i ono što takođe delimično govori o našem gubitku empatije prema ljudima je to da su neki ljudi ostali da piju kapu dok se radi uveđe par metara dalje. Neki dan smo polemisali baš na društvenim mrežama, bila je skrivena kamera praktično namještena, mladić tuče devojku na ulici u Torontu. I sad, to je naravno bilo namješteno da bi se podigla awareness protiv nasilja u porodici, i gledali smo kako su ljudi u kafićima reagovali. Znači, ljudi su istog sekunda ustajali, udarali njega, bacali ga, kako može to da radi, žene, sve. Ja se jako bojim šta bi se desilo da takvu scenu vidimo, recimo, na Obilićevom vencu, da mladić tuče devojku, koliko njih bi ustalo ili bar diglo ruke ili bi rekao, to je vaš problem, ko zna šta mu je ona uradila, nek se oni... Ja sam prisustvovala takvoj sceni ovde u centru grada i od svih nas koji smo to gledali, to je bilo kod Londona, na ulici, prišla je jedna strankinja.
Eto, to ko je napalo obodo i on je otišao, to je da. Ali vidi, sad priča o Novom Sadu, juče u Novom Sadu i u Kragujevcu eksplozije. Bilo je mnogo polemike oko toga da li je Novi Sad postao manje bezbeden ili ne. Pošto si ti strašan lokal patriota, kaži mi. Da, ovo, pa često ljudi, pošto Novi Sad važi zbog prošlosti iz domena kulture, važi za srpsku Atinu. Često se u zadnje vreme govori da je srpski napad upravo zbog tih stvari koje se dešavaju na ulicama. Pa moram reći da jeste. Moram reći da jeste, iako se to možda po nekim statistikama ne čini, ovakve stvari, recimo ovaj drugi slučaj da automobil ode u vazduh zbog bombe u proteklih nekoliko meseci i da osoba koja je potpuno nedužna slučajni prolaznik strada. Znači, takve stvari se zaista u Novom Sadu nisu dešavale ni tokom 90-ih. Ja imam neku svoju teoriju oko toga, ova emisija ne dopušta da to obrazlažem. Jako velik broj ljudi je došao u Novi Sad, očekujući bolji život. To je problem. Ukratko, to je, napisao sam tekst na tu temu, to je pakao iz neverenih očekivanja. Ljudi su došli, poneseni tom slikom, vi kada uđete u grad, beograđani i ljudi iz regiona, da kažem, romantičarski, bezrazložno misle o Novom Sadu, da je to i dalje jedna divna oaza, gde su svi mirni, fini, gde je bogato, gde su svi zaposleni. Međutim, istina je potpuno drugačija, mnogo je nezaposlenih, mnogo ljudi je došlo, pritom ne mislim samo na ljude iz drugih republika posle rata, nego su ljudi doselili posle privatizacija iz Apatina, iz drugih delova zemlje, očekujući posao, očekujući da je sve u Novom Sadu kao te uglađene secesijske fasade u centru grada. Međutim, kad se makne par metara iza tih fasada, onda dolazimo do realnosti i realnost je upravo ovako. Još jedna priča iz Novog Sada u Informeru, devojčice iz osnovnih škola prostituišu se za 500 dinara. Da, to je nažalost... Policije potvrđeno. To je nažalost isto priča koja se ne samo za Novi Sad, nego za celu zemlju se proteže i svake druge nedelje nalazimo neku takvu priču. Znači ima već par godina krenula je sa onim snimcima devojčice u osnovnim školama. Da, pa i film je ovaj snimljen, je li tako? Jelica, da. I onda se opet vraćamo na onu priču, treba odvojiti vreme za decu. Apsolutno. Makoliko je to teško, makoliko smo zauzeti. Hoćemo o politiku? Može. Opet zaznamo. Da, zato što preizdavali smo novine. Radio ti u politiku šta? Ne, nisam radio u politiku. Ti se kupiš politiku? Ne. Nisam, rekli smo neće biti dnevne novine. Studio B. Da, rekli smo neće biti televizije dnevne novine. Ne, preizdavali smo dnevne novine, ali smo konstatovali da bolje neke da stvari preskočimo. Zbog toga se... Policajac protiv homoseksuala će neka kupe novine, pa neka prelistaju. Mislim, sve oko košta službeni put u New York, dobro. Eto, možemo i o tome. Pa ne, politika je napravila poređenje koliko je plaćao Tadić ukupno. U kojoj je u dolarima? A da, prozivaju su Nikolića sada. Ja moram da ovde zaista kažem kao neko iz medija, da mi je ponekad zaista muka od te, da kažem, velike opozicionosti određenih, da je tako nazovem, medija, ali isključivo prema predsjedniku Nikoliću. Kao da je na njega nekad se čini dozvoljen lov i da svi samo, da kažem, se istresio na njega, brojem u svaki član delegacije. Politika ga sad brani. Da, politika ga sad brani i ja smatram da političari, naravno, pogotovo predsjednik Republike, treba da budu pod okom javnosti svaki dinar koji potroše. Ali neće biti da je on najveći trošađe i najveći problem u ovoj zemlji. Imali smo mnogo bahatije primere ranije. I ranije i sada, kad gledamo neke novine, čini se da je predsjednik Nikolić najveći problem. Da, dobro, ima i Blik nastavlja, naravno, to očekivano potpuno, očekivano koliko je on. E, ali imaju, e sad opet moram da pitam, s obzirom da ste vi u Hello magazinu ispratili venčanje, imali ekskluzivne fotografije sa venčanja Novaka Đokovića, Đokovići broje dane, Novak u zjelenu na porođaju. Tako je, tako. Da li možemo da očekujemo i ekskluzivne fotografije bebe? Neki dan sam pogledao ozloglašeni, pošto ga je kritika istekla film Grace od Monaka sa Nicole Kidman i ta bolnica koju je ona sredila, koja je bila sa svim razmišljama Monte Carlo i Monaku kao mestu neviđenog luksuza i sjaja, što danas jeste. Pre samo 30-40 godina do dolaska Grace i do tih nekih promjena, Monako je bio ono jedna zaparložena, da kažem, kneževina tamo gde su dolazili ljudi da se kockaju i tek je u tim nekim promjena 60-ih su
sređene bolnice, sve to Jelena će se upravo poroditi u toj bolnici, misli da nosi ime Grace od Monaka. Ne bi da prejudicira stvari, ali ja se nadam da će, da će fotografije bebe, naravno ako već bude imala godinu dana ili koliko već treba da imaju bebe kad se slikaju, biti isto u Hello Magazine. Ali sad će biti, sad ti garantujem, znači već možeš da pokreneš koliko danas, da li je patriotski čin to da se ćerka, da se će, šta će biti uopšte, da se dete, zadnje dve i po decenije i do pojave Novaka Đokovića prva reakcija kada kažete da ste iz Srbije je bila onako, da, ljudi malo uzmaknu pošto sve asocijacije su i bila loša. Od pojave Novaka Đokovića, to je Novak Đoković i nek se porodi bilo gde, nek je državljen, bilo čini, nek plaća porez, bilo gde, to što je on učinio za imidž ove zemlje ne može da se meri apsolutno ničim. Mislim da nema niko pravo da, da postoje takva pitanja. Ali će postavljati, naravno, u pravu. Biće rasprave. Da. Mnogo vam hvala o ono što ste bili u prilistavanju. Reprize su danas, tokom dana u programima Studija B, prilistavanje naravno svakog radnog dana, sada i subotom i nedeljom u 10:10. Uživo Robert Čobar nije da sa nama.